Drugari, evo posle dužeg vremena hoću i ja da napravim neki klip, da vam opet nešto predstavim zanimljivo. Sad ide ovo jesenje vreme, hladnije vreme i tako to, ajde ne dužimo. Znači konkretno se radi o ovoj jakni za kišu, za jesen, može čak i za firme Pentagon. Da se zove Hurricane, Storm ili tako nešto, nebitno, stavit ću tamo u deskripciji videa ili u naslovu videa pa ćete vi moći da vidite. Konkretno ova jakna je L veličine, ja sam visine 180 cm, negdje oko 90 kg, jelo se i tako to, nebitno. Konkretno jakna je predviđena, ajde kažemo neke tako snage, policijske, vojsku, drž ne daje, ovako za prirodu, za pecanje. Mi smo danas na pecanju, cijeli dan smo na kiši, sad je malo stala kiša, nije prokisla, ok je, imao sam neke slične jakne, konkretno Arc'teryx ili već kako, 28.000 jedinica, ova nije toliko 10.000 jedinica, ali za razliku od one je jači taj materijal za neko prolaženje kroz teren, mislim da je mnogo bolja i dosta jeftinija. Ona je negdje oko 200 i koji evro, Arc'teryx je baš skupa, od 400-600 evra i nije to baš to. Jeste ona kvalitetna, lagana, fenomenalna, ne znojiš se toliko, tako dalje, tako bliže, ne propušta, ali je jako skupa i taj materijal 3L, troslojni Gore-Tex materijal, je suviše tanak, lagan i tako dalje i tako bliže. Ovo je dosta jači materijal, grublji materijal, navodno po toj specifikaciji, čini se sa sajta 10.000 jedinica, znači na jedan kvadratni santimetar, zamislite neku epruvatu u kojoj se nalazi voda i koja vrši pritisak na tu površinu i ona ne bi trebala da propusti vodu 24 sata ili nešto slično. Konkretno sad ova jakna, pogledat ćete ovdje, znači imamo da zategnemo rukave, dosta je to lepo urađeno, imamo vodoneprepusne rajfeštuse na grudima, jedan, drugi, imamo ovdje obične rajfeštuse, sve firma ova THC, nije YKK, ok, jako su lepo urađeni i završeni. Ispod pazuha možete da ovako otvorite ili nebitno, ja ih držim ovako ka gore, evo vidite, ja ih držim ka gore, kada mi je potrebno ja samo povučem i to otvorim. Ovdje imamo neke panele za neke oznake ili nešto šta kako, kapuljača je jako dobra, ima ovaj deo tu oko šilta, ima ovo ovdje da može ovako da se dotegne i pozadi isto ovaj deo može da se dotegne. Svi šavovi su vareni i jako urađeno, onako dosta je, jeste debela traka, nije kao kod Arc'teryxa ili već kako se kaže, nebitno, koji je možda i jedan od najboljih jakni pravi na svijetu, vezano za tu vodonepropusnost, a paropropusnost. Dosta je dobra jakna, ne ukuvavate se, ali opet možda i nije za tako neko šetanje, hodanje, planinare, više ovako za neko pecanje, provlačenje kroz neko granje i tako dalje. Šta je jako zanimljivo, ovaj deo se lepo otvara, dole imamo ovaj patent, od dole isto može da se otvori, da se zatvori, komplet. Evo pogledajte sad ovdje šta se dešava, znači ovo je taj deo. Taj deo ćemo se spustiti, pogledajte, to je to. Vidimo kako je jakna urađena, znači sve je lepo završeno. Pogledajmo ovdje što piše, evo Pentagon, evo ga Hurricane, tako se zove Rain Jacket u crnoj boji. Pogledajte koje je Ecotex standard 100, to je otprilike to, na 30 stepeni se kao pere, ne smije se pegla, tako bliže i tako dalje. Ovdje također možete malo da zategnete jaknu oko struka i kragna je dosta visoka, lijepa, jakna je jako udobna, jako lepo leži. Nije toliko teška i vodonepropusna je, što je najbitnije, što uopšte jeste njena caka. Međutim, ima još jedna stvar tu sada. Ovdje unutra, vidite sad ovaj ziper,
taj ziper. Nema veze s ovim, to su znači dva različita zipera. Malo prije sam pokazao, ali nisam obratio pažnju na to vama. Šta sam ja otkrio? Tu, inače, kod Pentagona imate jaknu, flisanu, u stvari nije to flisana jakna, kao one papernate, one jakne koje idu unutra. I one mogu da se na ovo nadograde. Znači, ubacite jaknu, zatvorite ovdje unutra isto, čini mi se da ima, i vi imate ovu jaknu i preko zime sa unutrašnjim slojem koji je termosloj. Ja nisam to kupovao, imao sam neku kapinu jaknu. Ja sam to jednostavno ubacio i imao sam sreće da je se to poklopilo i jednostavno sam stavio i to može da se nosi tokom cijele zime. Znači imate toplu jaknu, bilo maltene koja ta jakna može da se ubaci, samo da odgovara taj ziper, naravno da je u tom broju. Generalno, to je to. Ovdje ovako imate neke oznakice. Ovdje imate oznakice, čini mi se da i ovdje piše Pentagon. Tako je.